U Srbiji se danas očekuje umereno do potpuno oblačno. U većem delu zemlje biće suvo, ponegde mestimično sa kišom i susnežicom, na planinama sa snegom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Najviša dnevna temperatura kretaće se u intervalu od 2 do 5 stepeni. Od petka osetno toplije i vetrovito sa umerenim i jakim u košavskom području planinama i olujnim južnim i jugoistočnim vetrom, uz topljenje snega i u planinskim predelima. Do kraja sedmice očekuje nas promenljivo oblačno, ali uglavnom suvo vreme, kažu meteorolozi. U nedelju slabljenje vetra, a početkom naredne sedmice pretežno oblačno i svežije, mestimično sa kišom, na višim planinama sa snegom. U dane vikenda, u subotu očekuje nas čak 12 stepeni. U nedelju će biti oblačno sa kišom, a temperatura će dostići 14. podeljak Celzijusove skale. Od ponedeljka 4. februara do 10. jutarnje temperature će biti iznad proseka, sve do četvrtka, kada se očekuje minus 2, odnosno u petak minus 7 stepeni, dok će dnevne biti u intervalu od 6 do čak 10 stepeni. Kiša će padati naredne srede i četvrtka, a sneg se očekuje u petak. Do kraja ovog meseca sneg se očekuje još 17., 18., 21. i 22. februara, kada su moguće i mešovite padavine. Temperatura će do početka marta biti u granicama višegodišnjeg proseka. Očekuje se relativno poboljšanje biometeorološke situacije za većinu hronično obolelih. Danas opre se savjetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima kao i nervno-labilnim osobama. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana koncentracija.